gleich gute Nakamaru Jabuche, vidiš? I čudo, izdava se i uzima se, izdava se i uzima se, što reče ti. Da, i godina gadna, i tako je, pa gadna godina zimi. Jednu godinu, kad to Rajko preda umre, pre toga da umre, valjda, sneg ovolči. Ovolči sneg, molim te, ovolči. Pa ne mogu da dojdem, da mu trinem, da mu vodu donese, a beše se razbole. Ne mogu mu vodu donesem, bre. Ovolči sneg golem, znaš li, rinem i ta, ne znam tam bilo li je teka. Nekad da je veliki sneg. Velika zima bila da je. Ne. Au. Pa kono to rabe što su visoće. Tolka. Tolki sneg. Molim te, tolki. Parinem. Pa ne mogu ga otrinem da ga da dođem pri Rajka. A sad ono otišao, pa nema ga. Gori, soba mala, maletka sobica, kad ju nakladem, a drva ima, slive sečemo, vidiš. To sečem, to ću da sečem na dole niz put i gotovo. Sve dokle god bude i imam i buće tam, malo buće imam gore i kad pođete da idete onoj buće moje, imam gde. Ali ne mogu ga ozgor nosim, treba čoveku da plaćam da mi dokaže. Bilo. Bolje mi ovak sama nego da ima gođa ljudi. Da. Pa ne znam zašto, pa prave mi lom, pa mi ne mogu da i gledam. Ne, teteka, ne mogu i čuvam. Ne mogu i čuvam gođa da mi prave lom, da. Pri baštu dole, kude mi je bašta, voda ima dole i kude no kladanacan. Pa dole je, ne odma dole teka voda i gradina mi je tu i sve. Ali ja sam opet za to i zapustila. Ne mogu da idem dole pri vodu i ne mogu na dole da idem. I zapustila sam to i sad nemam. Sad ovde imam kudevo kukuruz, što je ovde kukuruz i tu malko imam, baš tu imam, da. Na vrh brda, usred šume, par
kučica, celo selo. Nekad bilo puno ljudi i života pravo vrelo. Ljudska graja, dečja cika i ovnujska zvona čila. Na svojem su ovde bila. Da, orači, žeteoci, cure jedre, vitki momci. Tu se kopa, tu se ore, sa pevcima u cik zore. Pršti zemlja na sve strane i sutra će čim osvane. Vazda s brigom kroz sve njive, nikad čutke ili bez pesme žive. A sad prazno, uronulo i zaraslo. Nigde glasa, sve ugaslo. Sve otišlo za životom, celo samo, čutke čane, usred dana, ko u tami. Još te jedna ruka stara u ognjište, hladno, brižno džara. Sveća njena dogoreva, ubasjava celo selo. To risimka sama čuva vrelo. A znaš li ko se zove moj bašta i moja mati što me rodi? Milja je bašta, Milja mati, a bašta Marinko. Ete te kada ti kažem ko se zovu.